potpuno su isti. Nezgodni, nepogodni, neumoljivo nepodobni dani za srpske ideale. Moja generacija još nije videla druge. Kad smo se rodili, kažu, bilo je loše vreme. Kad smo odrastali, kažu, bilo je loše vreme. A i pre našeg rođenja, kažu, nije bilo vreme. E pa, planirani i rađeni u nevreme, mi moramo svojim rukama da stvorimo to vreme. Pogodno, plodno, dobro vreme. Vreme za snove. Najlakše je biti nezadovoljan. Nismo zadovoljni poslom, platom, standardom, politikom, sportskim uspesima, vojskom, školstvom, zdravstvom. Glavna nam je zabava da na pijaci ili u kafani raspravljamo u beskraj. A ne uviđamo da time što u svemu vidimo besmisao i same naše reči postaju besmislene. I opet ćemo okriviti vreme. Naše vreme je, eto, mnogo gore i teže od vremena naših predaka. Nekada je sve bilo romantično, blisko i ljudsko, a danas je život brz, prljav, plastičan, nehuman, danas je ljudsko oko digitalno. Koliko smo puta čuli ovakve izjave? Nostalgične, a prepune lažnog bola. Ljudi koji izgovaraju ovakve reči nisu nikad nogom kročili u doba svojih predaka. Oni tuguju za prošlošću o kojoj ne znaju ništa. Čovek uporno odbija da prizna, možda poraznu, možda i utešnu činjenicu, da su ljudi ti koji čine svoje vreme. Porazno. Ako svoje vreme smatramo strašnim, a ne znamo da smo mi ljudi, sami tome krivi. Utešno je, jer mi ga možemo i popraviti. Pre nego što kamenujemo sve one koji se trude da išta menjaju, pre nego što kažemo, uzalud vam trud, nema nama spasa, i pre nego što odlučimo da baš ništa u ovoj zemlji ne valja, hajde da mi uradimo nešto. Hajde da otvorimo taj prozor i kažemo, ovaj dan obećava. Jer promjena počinje jednom mišlju. Svaki čovek, bilo gde, bilo kada, može da pokrene vatromet promjene, stvaranja, kretanje. To je reč koja nam treba. Jer dok mi zastanemo da bacimo taj kamen na nekoga zbog svega lošeg oko nas, ono potencijalno dobro će proći, a mi ga u prolazu nećemo uhvatiti. Najgori neprijatelj tog boljeg vremena u nastajanju jeste osjećaj niže vrednosti. Niko nije tako mali. Niko nije tako nevažan da njegova ideja i njegova vera neće imati dovoljno snage da unesu nemir. Pozitivan nemir u glave uspavanih, u tome je mladost. U tom nemiru koji nam ne da da se pomirimo sa lošim, koji nas tera da sanjamo bolje, makar u tišini. Jer ta će tišina jednom buknuti. Kada se bude našao neko ko će bez stida glasno izreći svoje snove, makoliko oni bili neizrecivi. I to važi za čitav svijet, ne samo za Srbiju. Za našu voljenu Srbiju važi utoliko više ukoliko smo danas kao narod svesni svoje istorije. Slobodni smo! Zamislite samo koliko bi srce bilo puno jednom Srbinu od pre 300 godina. Slobodni smo i živimo u miru! Ovo vreme je bolje nego prošlo. Hajde da ga učinimo još boljim. Ja verujem u svoje vreme. Ta me vera čini dovoljno spremnom da kažem Srbija pa ja. Oni koji sa mnom dele ovu veliku ljubav moraju u sebi nositi sposobnost da interese zemlje stave ispred svojih. Oni koji nisu Srbi, sinovi i ćerke bilo koje istorije, nose u sebi tu sposobnost jer su ljudi. Rad, rad, rad za čovečanstvo, za svoju zemlju, za svoje prijatelje, za svoju sopstvenu budućnost. Rad, a ne gunđanje. Svi smo mi kamenje u zidu ovog vremena. Srećom, postoji malter koji nas sve povezuje. I postoji boja koja će i nas i naš zid zajedničkim radom učiniti lepši. Bravo.